Školska pomama, drugi deo. Twilight, da li se osjećaš dobro? Gledaj to sa vedrije strane. Tačno, EOU je zatvorilo tvoju školu prijateljstva, ali sad imaš vremena da radiš druge stvari, kao da si na odmoru. Odmoru zvanom neuspeh? Trebalo bi da budem princeza prijateljstva. A samo sam se zamerila saveznicima Ekvestrije, uznemirila prijatelje i pobrinula se da škola ne dobije dozvolu. Nema vedrije strane! U redu onda, treba će mi pojačanje. Operacija razveseljavanja počinje! Hajde, Twilight! Ne možeš ceo dan da sediš u dosadnom mraku! Baš tako! Treba ti dvostruka doza pirea od jabuke Granny Smith! Kad sam ja tužna, zagrlje zeke Anđela me uvek raspoloži. Možda samo mene. Meni ništa ne popravlja raspoloženje kao sasvim nova odeća. Hvala, Rebriti. To je divna haljina. Za nekoga kako ume da upravlja školom. Nisi mi rekao da je ovo zabava žaljenja. Dobila bih sladoled! Cenim to što pokušavate da me raspoložite, ali ne može se sve srediti haljinama i kolačima. Samo mi treba vremena za samoću i razmišljanje. Pitala sam se koliko ti vremena treba da se umoriš od duranja među jastucima. Svi su već probali da me razvesele. Neće ti uspeti. Ja neću da te razveselim. Ja ću da ti kažem u čemu si pogrešila. Šta? Prelako si odustala. Hej, ti si mi dala posao školskog savjetnika, to znači čvrsta ljubav. Ne, se je u pravu. Nisam uspela. Škola je bila katastrofa. Kao i ja kad si me upoznala, ali pokazala si mi kad svim srcem znaš da je nešto ispravno, onda se boriš za to. Ti si to uradila za mene. Zašto nećeš za ovo? Ne mogu da se zamerim EOU. Oni su zaduženi za sve škole u Ekvestriji. A ti si zadužena za sva prijateljstva u Ekvestriji. Zašto bi dozvolila da te neko spreči da radiš svoj posao? Ali pravilnik EOU... Nije važan. Možeš da smisliš sopstvena pravila jer radiš nešto novo. Nešto važno. Upravo si. Razlog što ovo radimo je mnogo važniji od načina na koji to radimo. A mi to radimo. E, to je Twilight koju poznajem. Kako da pomognem? Već si pomogla.